Dobar dan i dobrodošli u moj novi kripto video i dobrodošli na moj kanal. U današnjem videu malo o vestima, manipulaciji i tako tome. Ali evo hoću da vam pokažem na zlatu, na primjer šta se dogodilo. Pogledajte vi ovaj VIK koliki je. Šta rade veliki igrači. Pogledajte vi ovo. Znači, zbog čega se ovo dešava, na primjer. Pokupili su likvidnost ovde. Znači, pogledajte na zonama. Ovde su otišli, pokupili ovde. Što znači da su otresli sve moguće tradere i stop loss, znači pozicije, neko je stavio stop loss, znači odavde do ovde oni su zaronili ovoliko, a ovde su se podigli ovoliko, naravno pokupili su likvidnosti gore i dole i nastavili su u stranu, da idu lagano. Sad ćemo da vidimo gde će šta da ide, da vidimo samo šta se dešava na total dvojci. Kao što vidimo, raste polako, dominans je porastao u zadnjih, skloni mi se ti, porastao je dominans, bio je na 57.26, verujem da će da ide odavde, ovde, ako se to desi, to će biti sjajno za kripto, za altcoine, ali, bože moj, vidjet ćemo da li će to da se desi ili neće. BTC u blagom porastu, tu imamo neki trade otvoren, ali ovo je paper trading, samo nešto radim, a imam otvoren trade na BTC-u kao što vidite ovde, samo na Hyperliquidu, imam i ja na Ethereumu, ali ga nisam ovde upalio, no nebitno, da vidimo da li postoji manipulacija ovde ili je samo na zlatu, a ovde se već popunilo zato što je kripto jako brz, ali u principu da, evo na Solani, znači pogledajte VIK, crvena ova sveća odavde, pa onda zelena ovde, znači oni idu da skupljaju likvidnost, pogledajte volumen trgovanja, dobro ovi drugi nećemo da ih gledamo, šta se desilo, Fed, znači vesti su bile čitane, Powell, verovatno će da seku interest rate, tako da biće jako zanimljivo, trebalo bi da ide sve u plus. Da vidimo šta se dešava u top DeFi svetu. Zbog vesti, Kryptonit Bitcoin reverse back to 116.000. Super, meni to treba. Nek ide Bitcoin gore, imam otvoren trade, tako da lagano. Take profit mi je skroz gore na 125. Ili na 120, gde sam ga stavio na 120, znači ne žuri mi se da uzmem taj novac. Decentralizovane financije u blagom padu, znači skoro po 1%, nije strašno ništa, yield farming 0.01, dobro, liquid staking, znači ništa to nije strašno i ozbiljno, sve ide svojim tokom, vodeći je dobro, treće su decentralized exchange, restaking, yield farming dole, dobro, lending, borrowing protocol, yield bearing, dobro. Neka toga, sve ide svojim tokom, lagano. Nama je bitno da mi zarađujemo lepo fee, naš voljeni fee od transakcija, mada je slab volumen nešto u zadnje vreme, pa nije neka ni zarada, ali dobro. Ne mogu da se žalim na 40-50% godišnje, ali tako, ili na 80 ili 90 trenutno, no šta je tu je, nadam se da će uskoro da se vrati na onih mojih čarobnih 100, 200 i 300, malo manje rizikujem ovih dana jer nisam toliko u marketu, ovo imam posla nekog privatnu, tako da nemam kada da se igram i da dobijam 20-30% na mesečnom nivou, no idemo dalje. Šta sam pogledao, Fear and Greed je na 51, juče je bilo 50, ok, last peak 43, dobro, altcoin season index, tu je na 71, lagano, idemo, ne da se, znači ući ćemo u altcoin sezonu, ljudi moji, i onda će da bude show program, kreće on Powell moderation in GDP growth largely reflected. Pogledajte vi, ako hoćete da se bavite kriptom, znači imate ovako nešto, Crypto News i sva moguća obaveštenja i alerte i svašta nešto
da bi jednostavno bili u toku, zato što je kripto tržište jako rizično, jako brzo i morate da reagujete izuzetno brzo i vešto i da znate u svakom momentu šta se dešava u kripto svetu, u vašim bazenima ili tradeovima, zavisi ko šta radi, stakingu ili samo ulaganju. Moj vam je savjet da krenete sa bilo čim, šta god, samo investicija i to je to. I nema greške. Ako ne znate šta ćete, evo zlato. Evo zlato i nema greške, kupite zlato kad god i lagano. Držite ga neko vreme i bit će dobro. BNB probio sve moguće rekorde, meni je ovde bila gornja granica u mom bazenu, ali sam je pomerio negde gore, no nema veze, nisam prebacio ovde. Hype, dobro. Da vidimo cena BTC-a trenutno 115.500. Vidjet ćemo šta će da se dešava. Ja nisam neki trader, ja kupim otprilike kao što sam ovde uradio, kao što vidite. Kupio sam ovde, pa sam dokupio ovde. Zato što mi je udario ovde u ovaj moj order blok koji sam ja napravio. Mogao sam da čekam i do ovde, ali nisam hteo. I onda mi je srednja cena ova ovde, što nije loše. I to je to. I zato meni i odgovara ovo. Ako ode niže, na primjer na ovaj order blok ovde, samo malo da ga zoom out malo, pričam sad o Bitcoinu. Ako se to slučajno desni, ali vidjet ćemo i na Fibonacci-u gde je. Na 50 Fibonacci, pa neće, ovde je znači došlo do 38. Ovo je Fib odavde do gore, da. Od ovog lowa do ovog gore high-a. Znači, voljan sam i ovde, mada mi je likvidacija na 90.000, da vidimo gde sam ja tu. 90, pa čak ovde mi je likvidacija, nema šanse da će dođe do 90. Možda dođe do 93, ali u svakom slučaju ja ću da dokupim još ako bude padao i do 61.80 ovde Fibonacci levela, mada čisto sumnjam. No, dosta o Bitcoinu, idemo na Ethereum. Ethereum. Most inflation expectation, dobro, Powell, da vidimo. Ako ne znate, možete na TradingView, na primjer, da dobijate vesti ovde. In last 24 hours, Ethereum has experienced significant liquidation, total EBV 67 miliona, which include, znači sve imate ovde, možete da otvorite ovako i da čitate, na primjer, za svaki coin neke vesti, naravno isto za BTC, naravno Solanu i tako dalje, Sui i sve ostale. No, Ethereum, da vidimo Ethereum, ja sam u mom bazenu, kao što vidite, zelena linija je tu, crvena je ovde negde, ne, ovde je na 3000, možda je malo prevelik razmak, ali dobro, iskreno, očekujem da će jednog trenutka da se vrati u, pa, vidjet ćemo gde, ovde negde, ovaj deo, znači cena, zato ga i držim na 3000, jer poprilično ovaj bull run traje već dugo, ali može se desiti da se vrati do ovde, znači do 3348 ili 50, nebitno, i da ide opet gore. Vidjet ćemo. Solana je u koncentrovanom liquidity poolu, isto, pa sve mi je u dometu u principu, evo ga i Sui. Sui je jako dugo u dometu, znači, ali kažem, nekako su volumeni slabi tradinga na DEX-evima i ne dobijam mnogo fija, ali dobro, dešava se i to. Kao što vidite ovde od 3.30 do 4.20, ako se to desi, desilo se, ako ne, jer ja ovde ciljam koliko? 27% zarade na moju investiciju, plus fee koji zaradim ovde, znači bit će tu negde oko 100% na godinu dana. Solana imam na 170, ja mislim, otvoreno. Mi je 170, ajde recimo 175,
Pa da, već je Solana i na 240 je, ja mislim, da, 240. Cena tu, znači 36%, pa da. Tako je tu nameštena Solana, Sui, tu smo vidjeli Sui, Ethereum, znači 4000 i nešto, samo malo, 4680, ovdje koliko imam tu, 50%, wow. Da, mislim, znam da je ovaj na Aero, na Dexu, na Base Networku, na Base-u inače dajem likvidnost, na Base mreži, na aerodromu Dexu. Sad ću vam brzo pokazati gdje je to i time ću da završim ovaj video. Bitcoin Base, evo ga, 5 milijardi, lagano Base ide, aerodrom, evo ga ovdje, znači uvijek idete preko DeFi Lame, samo da vas uputim, evo vidite na aerodrom, znači website, morate sa vašim novčanikom tu da se povežete, ne možete znači nikakvim centralnim menjačnicama da dospete ovdje, idete ovdje Connect, stisnete Connect, on će vam otvoriti, možete ovdje Wallet Connect, Coinbase Wallet, Binance Wallet, Browse Wallets i onda idete, kucate nešto što već imate ili Wallet Connection i konektujete vaš neki wallet i to je to. I doviđenja, prijatno i vidimo se u nekom sljedećem videu. A vi narode, šta da vam kažem, javite se u Telegram grupu, javite se Kripto doktoru da vas uputim kako lako da zaradite lovu u ovom svetu i da postanete finansijski slobodni. Ako želite, ako ne, svejedno, svu sreću vam želim u životu i vidimo se u nekom sljedećem videu. Ćao!